Prevara je česta pojava i iako možda vi niste bili prevareni, sigurno znate nekoga ko jeste. Kada se prevara dogodi, može biti teško odlučiti koji je sljedeći korak, da li okončati vezu ili ipak oprostiti i nastaviti dalje. Pitali smo žene iz Srbije koje su oprostile prevaru, kako se to dogodilo i zbog čega, i ovo su odgovori. U pitanju je veza iz srednje škole, ista generacija, isto odeljenje, celog života se znali. Bili smo u tom trenutku zajedno godinu dana i vraćali se sa maturske ekskurzije na Krfu. Negde na granici sa Makedonijom, on mi prizna da je ono jedno veče na ekskurziji, kad nismo spavali u istoj sobi, on prespavao u sobi, preko puta, sa mojom drugaricom. Navodno je krenuo kod mene i sreo nju i bi šta bi. Rekao mi je da se užasno osjeća i da ne može da me laže, da me voli i da će učiniti sve da mu oprostim. Ja sam preplakala celu Makedoniju i onda sam na granici sa Srbijom obrisala suze i rekla mu: ok, preradila sam to, idemo dalje. Iskreno, toliko sam ga volela u tom trenutku da mi je bilo nezamislivo da ne budemo zajedno i nisam posle ni razmišljala o tome što se desilo. Bukvalno sam potisnula, jer sam najviše od svega samo želela da budem s njim. Posle se u nizu drugih situacija ispostavilo da je momak kreten i da je to trebalo odmah da shvatim. Ali šta da se radi, na greškama se uči. Desilo se na početku braka, imali smo 2 male dece, ja sam najveći deo vremena provodila s njima, a on je odjednom počeo da dolazi kući sve kasnije. Malo pa ga nema. Sve vreme mi je govorio da rešava nešto sa prijateljem i da je kod njih, ali da ne može da mi kaže šta, jer su to neka njihova privatna posla i da se ne mešam. Međutim, ja saznam slučajno da taj prijatelj već nekoliko meseci nije u gradu i da je njegova žena sama kod kuće. Pokupim jedno veće decu i pravo tamo zateknem ih zajedno. Mislila sam da će ceo svet da se sruši kako sam se osjećala, ali gde ću ja sa 2 dece? Mala primanja, kod roditelja nisam mogla. Nisam imala izbora. Morala sam da ostanem s njim. Njega su vremenom te bubice prošle. S godinama je postao baš privržen i meni i kući. Tako da mislim da nisam pogrešila. Bili smo 4 godine u vezi i kao što se svima dešava, upali smo u monotoniju. Primetila sam da je postao čutljiviji i da koristi telefon više nego inače. Đavo mi nije dao mira i jedno veče dok je spavao, uzela sam da mu kopam po telefonu. Našla sam poruke od njegove bivše, koja mu je slala gole slike, a ni on nije bio cvećka. Počela sam da plačem i da histerišem, osjećala sam se kao najveća glupača na svetu jer sam mu verovala. Raskinuli smo, ali smo se pomirili nakon mjesec dana. On mi se izvinjavao, slao poruke, čekao me noću ispred mojih vrata i ja sam naravno nasela na to. Međutim, ništa nije moglo da bude kao pre. Uhvatila sam sebe da mu opet čačkam po telefonu i shvatila sam da ne želim tako da živim. Jednostavno, nisam mu više verovala i završila sam tu priču zauvek. Ti godine smo bili zajedno, ali on je bio sklon porocima i često je odlazio od kuće i vraćao se u 5-6 ujutru. Kad mu dođu neki prijatelji, ja izmanipulišem priču da vidim gde su bili, šta su radili i onda skontam da su bili sa 3 devojke u onom stanu. Uvek kada sam mu govorila da vrlo dobro znam šta radi, on je svaljivao krivicu na mene i to je bio neki začarani krug. Nekoliko puta sam mu oprostila, jer sam verovala da će se promeniti, da ćemo biti porodica, da će ga proći taj trip, taj kompleks koji ima ili šta god. Ali na kraju shvatiš da se neće promeniti i da od toga nema vajde.